Igra pokriće donosi ove fenomenalne nagrade. Modern kućni multimedijalni kutak koji obuhvata smart televizor, idealan za uživanje u omiljenim sadržajima, snažan soundbar za bogat zvuk i jasan zvuk, kao i elegantnu TV komodu koja unosi stil i praktičnost u svaki dnevni boravak. Sve zajedno pruža savremeno i udobno iskustvo gledanja uz čist zvuk i organizovan prostor. Slađana, šta ćete sada kažete? Kakva vam je nagrada? Divna. Divna. Da vidimo. Šta kaže publika? Koja je cena? 5. Oni kažu da stavite 5. 5. 5. 5 će staviti Slađana. Šta ćete staviti na drugu poziciju? 8. 58.000. Tako će Slađana da formira. Šta kaže publika? Ajmo dalje. Bravo, Slađana, 4 pogotka. Sad samo šta ćete s ovom devetkom? Pa šta ću da je zamenim? A sa čim, Slađo? Sa nulom. Ajde, ne znam, šta kaže publika? Jel sa nul? Da imam pravo da zamenim. Sve dok jednom. Sad samo jednom, jer ste pogodili dok vam svetli zelenu imate pravo. Sad ako vam bude opet devetka crvena, majko mila kukulele. Mislite, nula ako bude crvena? Da. Sad vam je devetka ne valja. Pa ne znam sad da li ćete nulu kad se... Šta kaže publika? Nula. Slađo, kad sabirate nagrade, tamo ima više nekih nagrada. Šta ćemo, 8 ili 6? Šta ćemo, Slađo? Šta kaže većina? 6. Ako odem bez ičega, od svakoga ću da uzmem po nešto. Kako ćete, Slađo? Šta ćete sad ako odete bez ičega? Šta ste im rekli? Uzet ću od onih koji je dobio nešto, od svakog ću po nešto uzeti. Slađa će od svakog da uzme po nešto. Sad ćemo da vidimo da li će Slađa morati da uzima. Nažalost, Slađo, promašili ste. Cena ovog kompleta iznosi... 8 je na kraju. Dođite, Slađo, da vas sokim. Nemojte ništa da uzimate, imat ćete točak, imat ćete priliku da osvojite glavnu premiju. Izvolite, Slađo. Nemojte da budete tužni, samo polako, naše stepenište malo uzano. A Peđa će da nam kaže ko dolazi na Slađino mesto. Peđa, pričaj.